Poštovani gledalci, kao što smo najavili, dakle, odmah nakon vesti i vremenske prognoze, krećemo sa gostima u studiju. Dobar dan, želimo gospodinu Nebojši Zupančiću, gradskom većniku, zadužen za ono što ja bih rekla što život znači, ekonomija, preduzetništvo. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našao. Hvala što ste došli, gospodine Zupančiću, više je nego prilika da se vidimo sada, početkom godine. I neki moj lični utisak je da je ove godine grad najranije raspisao pozive, javne pozive za pomoć ljudima za zapošljavanje. Jeste, u pravu ste, najranije ušli smo odmah, spremili smo krajem prošle godine i ušli u novu godinu sa svim tim planovima. Svesni smo situacije, svesni smo trenutka, pa smo zbog toga i, da kažem, malo ranije reagovali. Odlično ste reagovali. Ja verujem da su naši ljudi koji imaju potrebu za zapošljavanjem, koji su na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje, prezadovoljni kada su videli da su već, da je grad već u januaru počeo da raspisuje javne pozive, s obzirom na to da znamo da Nacionalna služba za zapošljavanje u februaru raspisuje te pozive, pa u vreme korona je čak bilo i u martu 2020. Toga se sećamo odlično. I evo, danas se završava jedan od javnih poziva, jedan na koji grad, čini mi se, najviše stavlja akcenat. Jeste, danas se završava javni poziv u vezi samozapošljavanja, to je da malo bliže objasnimo, to je nešto što je prošle godine prošlo izuzetno dobro, to je za otvaranje nekih novih radnji, zanatskih, uslužnih, da se ljudi zaposle sebe, pa kasnije, da kažemo, i svoju porodicu. Po meni izuzetno dobra mera. Jutro smo imali sastanak na kolegijumu, isto smo razgovarali sa gradonačelnikom, ima dosta interesovanja, znači do kraja nedelje ćemo obraditi zahteve i mislim da je, što se kaže, ono pogođeno u metu. Da, kada kažete ima dosta interesovanja, koliko ja znam, već je napravljen plan za samozapošljavanje i za ovu i za 2023. Usvojilo je gradsko veće, je li tako? Tako je, mi smo... Ali broj je ograničen i sada kada mi kažete da ima veliko interesovanje, neko neće dobiti, je li tako? Pa da vam kažem, mi smo predvideli, da kažemo, dovoljno sredstava i ja se nadam da će to biti tu negde. Čak sam ubeđen da svi oni koji ispunjavaju uslove koje smo mi propisali, koji su, ja mislim, ne nešto previše, da kažemo, zategnuti, liberalni su, dosta zahtevni, mislim da će proći. Koliko to sada bi trebalo da prođe? Pa mi se nadamo da negde oko 20-ak ljudi na ovaj način uposlimo, to je da im damo tih 300.000 dinara. Teo bih da kažem, prošle godine je bilo 250, ove godine smo sa gradonačelnikom dogovorili da idemo na 300.000 i smatramo da je to jedan dobar početak za ljude koji bi hteli da izvučemo iz neke, da ne kažemo, sive zone. To nam je bilo prvenstveno, da ljudi koji se bore u ovim vremenima kakva jesu, da ih izvedemo na tržište, da im damo šansu da u toj utakmici mogu da opstanu. Da, i nadam se 20-ak njih da će dobiti ta sredstva. Da. To je popriličan novac kad se sve na kraju sabere. Kada smo prošle godine, kada ste potpisivali ugovore sa ljudima, bilo je zaista lepo. Ljudi su bili vrlo, da kažem, onako srećni, malo opušteni. Rekli ste, tada je 9 kandidata dobilo po 250.000 dinara. I ja sam bila onako prijatno iznenađena kada sam videla gospođu koja je već radi, znači ona radi već, ona ima po svoju proizvodnju kolača i torti i naprosto dođe trenutak da nešto od opreme treba dodatno, da se nešto pokvarilo, da nešto je staro, i gospođa je dobila sredstva, kaže, kupit ću frižider i miksere. Da. Pa da vam kažem, to jeste ciljna grupa, kako smo zamislili ovaj program, da ljudi poput, što kažete, te gospođe ili ljudi negde iz domena ili dela, kozmetike i takvih nekih uslužnih delatnosti, dobiju priliku da podignu na jedan veći nivo i da samim tim zaposle sebe i da u narednom periodu planiraju da mogu da zaposle još nekog. Vi se sećate, možda pre nekih par godina smo razgovarali ovde, ja mislim da je to srce u stvari privrede i napretka, jer svuda u svetu su te neke porodične varijante biznisa najisplativije i to je u stvari drži ceo sistem. Pa svoje istraživanja kažu da porodični biznis su najčvršći u smislu da su preživjeli recesiju 2008. godine,
najbolje su prošli. Kažu, Italija živi upravo od tih porodičnih biznisa. Dakle, ako imaju hotel jedan, svi iz porodice su tu zaposleni, ako dođe kriza, svi trpe jednako, je li tako? I to je ovaj cilj. Ja verujem da će i ova gospođa zaposliti nekog, jer zaista ne može neko sam da pravi sve te torte i kolače. I nadam se da će i sada ovi ljudi koji su se javili, možete li da nam kažete nešto bliže u smislu koje su to delatnosti koje sada konkurišu? Pa pazite, ima tu široki aspekt, znači ima nešto i od nekih radionica prerade drveta, obrade drveta, ima ponovo u vezi uslužnih ovih delatnosti, ima i oko pravljanja i oko cateringa, znači široki aspekt, tako da ćemo da vidimo kad otvorimo te njihove zahteve, ali mislim da obuhvatamo ono što nam je bio cilj. Jesu li ljudi, vi ste tamo tražili biznis plan i mogu da kažem, onako koliko sam videla dokumentacije, da, liberalnija nego kada Nacionalna služba za zapošljavanje raspisuje konkurse, grad nije toliko striktan i toliko zahtevan. Jesu ljudi spremno došli sa biznis planovima, sa svime što je potrebno? Pa da vam kažem, mi smo negde na istoj talasnoj dužini sa nacionalnom službom, samo što je naša ideja da maksimalno pomognemo ljudima, jer nacionalna služba je jedan veliki sistem. Mi bukvalno primamo svakodnevno ljude, pomažemo im i Kancelarija za lokalni ekonomski razvoj i ja i sve službe maksimalno koliko možemo. Znači mogu da dođu kod vas po savjet? Apsolutno, apsolutno, i to se upravo i dešava, tako da gledamo da ta sredstva stvarno dobiju ljudi i da od toga imaju i oni koristi, a sutradan i celokupna zajednica. Imate li nekakvu evidenciju? Ima li drugi grad u Srbiji koji to isto radi ili je prava retka? Pa ja nisam pronašao, moguće da ima, ali nisam pronašao, i ovde, kažem, ranije nije bilo sluha za to, jer je negde bilo, ma dobro, oni su privatnici, oni će da rade, eto, rade. Mislim da moram da istaknem zaslugu gradonačelnika Milenkovića, da smo ja i on u jednom trenutku stvarno pronašli tu neki zajednički jezik i zajednički cilj da to odradimo, i mislim da daje izuzetne rezultate. Prvi put prošle godine i sada se nastavlja ta priča i nastavit će se i 2023. Tako je. Nastavlja se još jedna priča, to je već priča koju znamo kada je u pitanju stručna praksa, finansiranje onih koji su završili srednju školu, višu, fakultet. Prvo ona priča da mladi dobiju prvi novac u ruke, da sa njim raspolažu, i taj poziv je raspisan i sada se završava uskoro 17. februara. Tako je, samo što taj poziv radimo u saradnji sa nacionalnom službom, to jest mi finansiramo, a oni odrađuju ostali deo posla, jer je lakše i nama, a i njima da na taj način funkcionišemo, da ne bi mi morali da odrađujemo i komisije, da non stop to na neki način i poslodavce pozivamo i kandidate, oni imaju svu tu evidenciju i to rade odlično i mi imamo dobru saradnju, tako da smo ostali na tome, jer što kažete, to je neka ta prva šansa da mladi ljudi uđu u ceo sistem, pa... Pa da se pokažu i da na kraju i zadrže radno mesto. Nekada ranije ste govorili da je stručna praksa dala više rezultata kada su mladi odlazili kod privatnika, pa su tu zaista imali šansu da ostanu, nego u javni sektor. Imali sada tu podele? Pa i ponovo je privatni sektor zastupljen, i ja i dalje mislim da kad privatnik, biznismen, kako god da nazovemo, uzme nekog mladog čoveka, i ako taj čovek stvarno mladi hoće da napreduje, da uči, da je to prava stvar. Naravno da je potrebno u javnom sektoru, tu nema dileme, ali dobro, javni sektor jeste prilično popunjen što se tiče radnih mesta i teže je da ostvare mladi ljudi neko zapošljenje. Ima pomaka, ali je ipak akcenat na privatni sektor. I razvija se privatni sektor kod nas. Kako vidite vi privatni sektor ovde na području grada Vranja? Evo, ovo je decenija preduzetništva, upravo je Ministarstvo privrede u januaru mesecu, 3 javna poziva su u toku što se tiče Ministarstva privrede, i jedan od poziva je za početnike, pa za preduzetnike i za mlade ljude do 30, preduzetnice i za mlade ljude do 35 godina. Kako vi vidite tu sliku preduzetništva na našem području ovde? Da li su zainteresovani ljudi? Da li koriste te benefite koje daje Ministarstvo privrede? Pa ja mislim da ne koriste u dovoljnoj meri, iskreno. Mislim da tu ima još dosta prostora da se iskoriste ti benefiti, mada ima pomaka, sve je više i mladih ljudi koji su spremni, koji su podigli to preduzetništvo na jedan veći nivo.
Jer moramo biti iskreni, Vranje je izuzetno bilo pogođeno jer smo mi godinama unazad se oslanjali na velike sisteme, dok su neki drugi gradovi to 90. godina prešli, da kažemo, u neku privatnu varijantu, u preduzetništvo. Mi smo malo zakasnili sa tim, naravno, nije naša krivica, jednostavno su se desile takve stvari koje jesu i trebalo nam je malo vremena. Sada već, ja bar sam u kontaktu svakodnevno sa ljudima iz preduzetništva, iz privrede i vidim da ima i tekako pomaka i mislim da će to tek biti dobro za nekih par godina. Da sami radimo nešto i da sami zavisimo od sebe, to je ona priča. Mi smo imali projekat Prilagodi se, radili smo žene preduzetnice i bili prijatno iznenađeni koliko su žene upoznate i sa kreditima ministarstva i fonda za razvoj i fonda za inovacije i koliko rade onako baš kako valja. Imamo tu i vinarije, imamo i obućarske neke delatnosti i to je cilj i ovog našeg razgovora, da podstaknemo ljude da sami sebi stvore posao, je li tako? Pa tako, mislim, žene su tu još aktivnije, moram da priznam, od muškaraca, one nekako bolje sagledavaju te prilike kojim se ukazuju i tu nema neke velike priče, jer su rezultati evidentni, sve je više ozbiljnih tih malih firmi, radnji koje idu napred i mislim da će, kažem ponovo, u narednih par godina ti rezultati tek doći do izražaja. Odlično, baš nam je drago što smo i mi kao kuća prepoznali upravo taj preduzetnički duh. Gospodine Zupančiću, još jedna stavka je vezana za grad, još jedan javni poziv je raspisan za teže zapošljive kategorije, je li tako? Tako je. I taj konkurs traje. Da budem iskren, i tu smo išli na nešto da pomognemo ovim manjim, malim preduzetnicima, znači zato smo i rekli da može do dva radnika da zaposle, grad će to da finansira 200.000 po radniku. I zašto kažem manje, jer nije ovde bila poenta da dođe neko i da traži 10 ili 15 radnika i da uzme 10 ili 15 radnika i da mu grad da novac. Nije sporno, ti ljudi mogu da uzmu iz ministarstva, imaju više mogućnosti i mogu da održe svoj posao. Ali šta ćemo sa onim manjim kojima treba jedan ili dva radnika? Znači, to je bila naša prva zamisao. I vidjet ćemo, prvi put radimo ovo, znači ovaj program prvi put radimo, vidjet ćemo koliko će ljudi to prepoznati, jer su oni nekako više navikli na nacionalnu službu, sad se grad javlja, mi ćemo insistirati da to traje i to će da ide sledeće godine, tako da očekujemo i tu možda još nekih 20 do 30 novih radnih mesta. Dakle, pozivate poslodavce kojima ćete omogućiti da zaposle jednog ili dva čoveka iz teže zapošljivih kategorija, a grad će finansirati trošak za njih, je li tako? Da, tako je. I to je dobro. Ranije smo išli sa obukom, pa se obuka nekako kod poslodavca kako pokazala? Pa da vam kažem, ja mislim da je to dobra mera, ali nije nešto prepoznata kod poslodavaca. Mi smo prošle, jedne godine smo imali sa Kentaurom tu saradnju, ona je bila korektna i dala rezultate. Međutim, prošle godine se nešto nije to, Bog zna kako, pokazalo. Imali smo neke firme, su se javljale, pa odustale. Tako da mi i dalje imamo tu meru u programu, ukoliko se pojavi neki novi poslodavac, da mi finansiramo obuku. A da li će se pojaviti, gospodine Zupančić? Ovih dana imali smo prilike da čitamo u nekim čak nacionalnim medijima o dolasku nemačke kompanije na području Vranja. Pa da vam kažem, što se tiče te nemačke kompanije, ja nemam neke podatke, niti lokalna samouprava konkretne da vam kažem, i znamo da oni dolaze, da treba da dođu, da je to već, da kažemo, gotova stvar. Međutim, sam direktor ili vlasnik ili ko će već ovde biti se nije još pojavio da sa nama podelite neke svoje planove. Znamo da su tu, znamo da će zaposliti jedan broj ljudi, ali kažem ponovo, bez nekih konkretnih saznanja koje mi trebamo da imamo. To ide sve preko Republike. Da, to ide preko Republike. Da čuju naši gledalci, pošto već su zvali, raspitivali se gde mogu da se prijave za posao i tako dalje. I razumljivo, nakon onog udara koji smo imali prošle godine od strane Geoksa, razumljivo je zašto ljudi sada čim nešto čuju, traže odgovore na pitanja, zato vas to i pitam sada. Naravno, pa kažem, ja mislim da će oni samo, je pitanje kad, u kom vremenu,
kad pretpostavljam dogovore to sve sa ministarstvom privrede, da ćemo sesti, da ćemo imati konkretne neke stvari da možemo bliže da kažem. U ovom trenutku stvarno toliko mogu da kažem. Da, pisali su nacionalni mediji o dolasku te nemačke kompanije, o zapošljavanju 1000 ljudi u Vranju i to i mi jedva čekamo da se to i ostvari. Naravno, naravno, svi jedva čekamo. Teklas je tu, on je u zgradi, to je u prostorijama Geoksa. I oni se spremaju, polako primaju, valjda ljude zovu i preko nacionalne službe, ali naravno moramo da shvatimo ništa to preko noći ne može da bude. To su i velike kompanije, tu treba i vremena i da se radnici obuče i da se spreme, tako da očekujemo i da ćemo na taj način amortizovati ove posledice. Složit ćete se, na današnje vreme 1200-300 ljudi je veliki problem. Najmanje, mislim, ne tražim ja neki alibi sad lokalna zajednica, ali mi smo stvarno nemoćni u tom delu. Ovo što mi radimo, to je neki maksimum da pomognemo da koliko toliko ublažimo, a morat će da se pojavi neki veći investitor koji će da malo veći broj ljudi uposli. Pa eto, kažu da će upravo ta nemačka firma nešto vezano za obuću. Mi imamo tradiciju proizvodnje obuća ovde u Vranju. Mada, dobro, radi se o neprofitabilnoj grani, da se ne lažemo. Da vam kažem, tako je, mi imamo taj problem i dalje se borimo sa tim problemom nekako. Kad god dođe investitor, on očekuje tu neku radnu snagu koja je bila u Koštani, u Jumku i ostalo. Mi imamo izuzetno dobru radnu snagu, ali su to grane gde su stvarno plate najniže i na taj način će se teško podići standard. Teklas ima veće plate, ja očekujem od Teklasa da to bude kako valja, a s obzirom da je nemačka kompanija i tu očekujem da će biti plate sigurno veće nego na što smo navikli do sada. Tako, tako to i mi želimo. Ceo grad će ići napred i svima će biti bolje ako imamo, ako ljudi koji rade u industriji, u fabrikama imaju veće zarade. Gospodine Zupančiću, ja vam se mnogo zahvaljujem što ste bili danas sa nama, što smo ispromovisali ova tri javna poziva koje grad eto, raspisao odmah na početku godine, da ljudima bude lakše, da se negde pronađu, izvolite. Samo bih teo još da spomenem, nismo spomenuli u vezi naše saradnje sa VED-om. Da, izvolite. Da, gde je grad isto finansira i to finansira do 500.000 po privrednom subjektu za nabavku opreme. Samo što će VED-a ili agencija ova razvojna za opštinski okrug to sprovesti, a mi ćemo dati novac. Znači opet grad, opet lokalna samouprava pomaže. E pa mnogo, mnogo vam hvala na ovom gostovanju i na svim informacijama koje smo čuli. Zaista mislim da će ovo baš za naše gledalce, ovo vezano za dolazak nemačke kompanije, biti informacija, jer svi očekuju željno to da čuju. Želimo vam da lepo provedete sutrašnje i preko sutrašnje praznike, dakle naš dan državnosti, i da sve ove projekte koje je grad započeo uspešno isprovede na radost svih nas. Hvala.